U Braničevskom okrugu mnoge porodice izvor egzistencije potražile su u stočarskoj proizvodnji. Za vredne meštane to je pravi način da se redovno određena sredstva slivaju u kućnu kasu. Ni porodica Rajković iz sela Porodin nije odolela tom trendu. Generalno mi smo bili baštovani, bavili smo se baštom, ali imao sam problema sa srcem pa smo preokrenuli baštu batalili pa sam opredelio za stočarstvo i za intenzivnu proizvodnju ratarstva. Krenulo je to 3-4 krave pa dostigli smo do 17 komada. Gospodin Goran trenutno obrađuje 70 hektara zemlje, od čega je 30-ak namenjeno za ishranu njegovih grla popularnih simentalaca. Predelio sam se za simentalaca zato što već je bolje tržište ima za telad. Sa mlekom sam isto zadovoljan. Ovde guramo i do 35 litra po grlu. Matično je stado u pitanju bilo i tako da iz generacije u generaciju poboljšavamo, radimo sa stručnom službom, sa veterinarskim centrom iz Plane. Tako da imamo veliku dobru saradnju sa njima i od toga dobijamo novu genetiku. Svake godine iz godine menjamo. Znači, selekcija se radi da bi se dobila bolji kvalitet. Izdvojivši vrhunsku genetiku u svojoj štali, naš domaćin napravio je dobru bazu za dalji razvoj, te tako ženska goveda ostavlja, a muška prodaje, orijentišući se isključivo na proizvodnju mleka. Mleko 10 godina kako samostalno kući radimo, nama je najveći ceh gorivo. Da ima tu neku pomoć na gorivo, pa da donekle da možda bi povećali još više i ratarstvo i mlekarstvo i uzgoj junadi. Opet šta je, tu je, zadovoljni smo, držimo se našeg onog povećanja koliko se može. Ako ne može, ostajemo na istom broju. Što kvalitetnija grla sa dobrim brojem, ima za život. Bez dileme, gospodin Goran ne samo što je vredan, nego je i skroman. U njegovom domaćinstvu nema vremena za kukanje. Radi se i na kraju se zbiraju uspesi. A oni će definitivno biti još značajniji kad Nacionalna laboratorija za kontrolu mleka uvede red u tu oblast. Dok se to ne dogodi, Rajkovići znaju šta su im prioriteti u štali i proizvodnji. Higijena je najbitniji faktor i najveći cenovnik u samom mlekarstvu. Trenutno sad bazirali su više na somatske ćelije u to, zato što to mleko ide za izvoz za Rusiju. Mlekarstvo jednostavno je najteža grana. To je za ljude koji imaju dobru volju. Tu nema bolovanja, nema godišnjeg odmora, nema kod žena, nema trudničku, znači seljak aktivan 24 sata kod krava. Bez obzira na hranjenju je dnevno, na muži, noću dešava se telenja, dešava se kidanje, dešava se... Najosnovnije stvari mora. Ko voli da radi to, taj razume. Ako nije ukusio šta je krava, teško će da razumeti šta je to znači. Na svu sreću, našem domaćinu ima ko da pomogne. Tu mi je sin. Kad god ima slobodnog vremena, tu je. Čizme do kolena i u štalu. Imam 15 godina. Radnu nedelju sam u školi u Silencu poljoprivrednoj. Vikendom ovde sam kući, pomažem oko štale da čistimo, da hranimo goveda, da muzemo. Opisao sam poljoprivrednu srednju školu da bih nastavio ono što tata započeo. Ne bih da idem u gradu, je tamo mnogo urbano i sve. Na selo mi je lepše. Tako. Mladi Miljan pravi je primer budućeg velikog domaćina i ponos oca Gorana. Zajedno rade i kuju velike planove. Priznaju, trenutno najviše razmišljaju i vagaju oko udruživanja i osnivanja mini mlekare. Ako se ta ideja realizuje i stvori novi brend, verujemo da neće biti zime za porodicu Rajković iz Porodina.